U današnjoj epizodi podcasta 5 pitanja za dobit ćete mnoštvo informacija i korisnih savjeta o tome kako da vodite uspešan marketing, ali i priliku da saznate kome da se obratite ukoliko to niste u mogućnosti da radite sami. Moje ime je Vladimir, a moj današnji gost je Manuela Stamatović, osnivač Puzzle Consultinga. Zdravo Manuela, hvala puno što si izdvojila vreme da budeš danas sa nama. Za početak, znamo da si radila u nekim velikim kompanijama kao što su L'Oreal, Erste Banka, pa kakvo je iskustvo iz velikih, da kažem, korporacija, velikih sistema i možda da uporediš sada kada si svoj na svome, kada imaš svoju agenciju i kako to izgleda. Meni je uvek želja bila da radim u velikoj korporaciji. Još dok sam studirala, uvek sam negde, veoma rano sam znala da želim da se bavim marketingom. To sam i studirala u Parizu. I veoma brzo sam znala da ja želim da se bavim marketingom u nekoj velikoj firmi. Imala sam tu sreću, te davne, sad već 2001. Da se prvo zaposlim u Coca-Coli, Coca-Cola punionici, gde sam imala priliku da budem njihova graduate trainee. To je program koji mislim da imaju dan danas za ljude koji tek završe fakultet. Program koji traje 30-50 godina već, koji ima svake godine, iz godine u godinu. Super je što dobiješ priliku da prođeš sve sektore, da upoznaš apsolutno poslovanje firme iz svih uglova i onda nakon tog iskustva praktično se dogovoriš i vidiš zajedno s menadžmentom gde se najbolje uklapaš. Tako da nekako lepo je krenulo. Moram isto da kažem da u to vrijeme nije bilo ovde kod nas mnogo velikih multinacionalnih kompanija, tek je tržište kasnije počelo se otvara. Tako da sam bila posebno zahvalna za tu priliku. A avantura se onda nastavila u L'Orealu gde sam se uredno prijavila na oglas, znači koji su tada još bili u novinama, što danas veoma retko mislim da se dešava i to je bilo bukvalno... CV si slala poštom, jel nisi mailom? Tako je, znači imali smo kompjutere, što je bilo dobro i štampače. Nije toliko stara, jel, za slušalce da se ne... Ali je bukvalno bilo ko je tražio posao, kupovao dnevne novine koje su isto bile, sem politike, ja mislim da su sve bile neke druge koje ne postoje danas više. I pretraživo si oglase, imao si tamo šta treba da pošalješ, koverta, pošta i onda su bili razgovori, dolazili su kolegi iz Pariza i tad sam imala sjajnu priliku, pošto su tek počeli da grade, da kažemo, L'Orealov biznis u Srbiji. Imala sam tu sjajnu priliku da prvo odem 1.5 godina u Pariz, da se upoznam s kompanijom, sa kulturom, da naučim posao, pošto mi je to praktično bio prvi put da sam radila u marketingu. I stvarno mogu da kažem da me najviše L'Oreal nauči o tome svemu što, da kažemo, i danas radim u marketingu. I nakon tih 1.5 godina u Parizu sam se vratila ovde. Bila sam prva osoba u marketingu u L'Orealu u Srbiji. I polako smo onda godinama gradili tim. Dobili smo da vodimo i Bugarsku iz Srbije, tako da se onda to onako organski lepo širilo. Super. A kako izgleda preći iz te industrije u bankarski sektor? Mislim da tu imamo jedno lepo pitanje koje je neko postavio od slušalaca. Pa bih se možda onda osvrnula na to kako je bio upravo taj prelaz iz robe široke potrošnje u bankarstvo. Bio je definitivno veoma izazovan. Super. A kako si se navikla sada na, da kažem, nove promjene što se tiče čitavog načina rada, funkcionisanja? Mada smo, da kažem, u digitalnom svetu mi smo negdje i bili naviknuti na ovakav vid funkcionisanja, ali možda sada sa tradicionalnim kompanijama je to malo izazovnije. Pa i prvo što možda bi bilo dobro da kažem jeste da ja nisam odrasla u digitalnom svetu. Ja sam od onih generacija koje su odrasle
bez interneta, bez mobilnih telefona. Ja sam se s mobilnim telefonom Nokijom 5110, znači da naglasim, to je bez kamere, bez pristupa internetu i tako dalje, susrela sam mojih 21-2 godine, tako da sam, da kažem, odrasla u potpuno drugom okruženju. Ali da, nekako svi su mi to govorili kad sam se odlučila na to da otvorim svoju firmu. Jao, vidjet ćeš sada, kad budeš preduzetnica, sve je to mnogo teže, mnogo si hrabra. Ja nekako to nisam uopšte tako osjećala, jer sam, kad sam malo razmislila, shvatila da sam ja u stvari u tim velikim korporacijama bila preduzetnica. Jer kao što sam rekla, u L'Orealu, kad sam počela, sam bila jedina u marketingu i bukvalno su mi dali, evo ti radi. Imala sam podršku iz centrale u smislu da su nam govorili koji će se proizvodi lansirati, da smo dobijali neke prateće materijale, ali sve to što je posle bio posao da se to prilagodi za lokalno tržište, da se napravi plan lansiranja, da se napravi plan kampanja, da se radi, da se prave dogovori sa agencijama, na kraju krajeva da se zaposle ljudi, da se izgradi tim, sve to negde, da kažem, bilo na meni, na mojim idejama, kako ću se ja organizovati, kako ću ja isplanirati, kako će sve to da ide. I onda sam u stvari shvatila da kroz celu moju karijeru sam ja bila preduzetnik, samo što je to bilo u okrilju velikih kompanija. I nekako sam samo to nastavila i kad sam svoju firmu otvorila. I jedina razlika je, koja nije zanemarljiva, što ne postoji više ta neka podrška velikog sistema. Sve radiš sam, znači od najbanalnijih administrativnih stvari do toga da li ćeš imati sebi da isplatiš zaradu na kraju meseca. Znači nema neko ko će to da uradi umesto tebe, sve radiš sam. Znači nema nekome da delegiraš kao kad imaš svoj tim pa evo uradi ti, sve na tebi. Mada koliko je to možda teško, toliko je i zanimljivo. Izazovno zanimljivo, da. Tako je. Tako je. Baš kao što si pomenula sada za sve te neke stvari koje su postojali, koje postoje već duže vreme. Sada je naziv intrapreduzetnik, gde neko u korporacijama zapravo radi kao preduzetnik, gde možda veliki sistemi tu ne dozvoljavaju puno odstupanja, pa je to malo izazov kako ja sada predložim menadžmentu neku potpuno novu ideju i neki potpuno novi plan koji se možda neće isplaćivati u prvoj godini ili u prvih par godina, ali i mislim da je i Nevena u prethodnoj epizodi pomenula da je zapravo i HR i neki pojmovi koji su sada onako buzzwords, buzz reči, zapravo postojale i pre više godina i više decenija, samo su se zvale drugačije. Super. Kao što znaš, ovim podcastom upravljaju slušaoci, odnosno postavljaju pitanja tokom sedmice za tebe. Nadamo se da ćemo uspjeti da odgovorimo na neke njihove trenutne izazove, probleme i blokade. Pa bih krenuo od prvog pitanja koje je dobilo najmanje glasova, a to je, nakon toliko godina u marketingu, šta biste izdvojili kao najveći izazov? Pa za mene je to definitivno bilo kada je digital počeo da raste i da bude onako, da kažemo, ozbiljan deo poslovanja. Kao što sam rekla na početku, ja nisam odrasla u digital svetu i možda, da kažemo, mlađim slušalcima, ajde da nazovem to tako, će to možda da zvuči i malo neobično, ali da, ali meni je to definitivno bio veliki izazov. Jer čisto, hajde da predstaviš sebi da i to što si učio na fakultetu i to što si učio kad si učio zanat, kao što sam ja učila zanat marketinga u L'Orealu, nama se tada sve odvijalo na analognim kanalima. Znači, TV reklama je bio zakon, ako pričamo o oglašavanju u štampanim medijima isto tako, što se sad slabije radi, billboardi, znači i šta je bilo jako popularno, mnogo su se radile promocije, eventi, znači taj direktan, da kažemo, dodir sa
kupcima, sa potrošačima, sa medijima i pravo da ti kažem, meni to malo u današnjem, ne samo zbog pandemije, nego malo mi to nedostaje, jer mislim da to onako ne samo daje dodatnu čar ovom poslu, nego tako se dobijaju fantastične informacije koje trebaju dalje da se razvija, ne samo posao, nego i proizvod i tako dalje. Znači, za mene to definitivno bio izazov, jer kad sam prešla iz L'Oreala u bankarski sistem, tad je to negde, to je bila 2009. godina, tad je to nekako počelo da se razvija malo više i kod nas, plus bankarska industrija je tu digitalizaciju morala da prihvati mnogo brže zbog svih tih novih nekih konkurenata koji su počeli da se pojavljaju, tehnološke kompanije koje su odjednom počele da se takmiče sa bankama. I potpuno smo prvo bili u šoku, kao počeli su konkurenti da nam se pojavljuju ni od kuda. Tako da, to je definitivno bio izazov. Jer za mene to značilo, ok, ja moram da sednem i opet da krenem da učim i da naučim. Ja se sećam najbanalnijih stvari kad se pojavila reč blog. Odjednom su svi počeli da pričaju blog. Kao šta je blog? I onda smo se mi šalili međusobno, ono čak kao, jao, blog, ha. Mislim, sad ćeš da budeš bloger i to nama je to potpuno bilo u tom momentu. Pojavilo se nešto što nismo znali ni šta je, ni gde da ga uvrstimo. To sad, kad to nekome pričaš, je to potpuno normalno, ali da kažem, to je stvarno jedan najbanalniji primer. Da ne pričamo o mnogo komplikovanijim stvarima, kao što je izrada web sajta, oglašavanje na Google-u, koje je jako kompleksno, baner oglasi kad su se pojavili, sve te neke stvari. Imaćemo pitanje o plaćenim oglasima. Tako je. Mislim, definitivno bih rekla da je to bilo negde naučiti, ok, posao marketinga se kompletno promenio. Znači, ostale su tu i neke suštinske stvari koje dan danas treba da se rade, ali sve to negde, i da kažem i pandemija je sad neke stvari još dodatno ubrzala i ko nije na vreme seo da zagreje stolicu i da nauči. Šta je blog. Naročito ovih mojih nekih generacija je bukvalno to što smo mi radili pre 20 godina kad sam ja počinjala u marketingu, to se skroz promenilo u današnje vreme. A tvoje mišljenje, da li se sada brže menjaju stvari, obzirom da tehnologija napreduje nevjerojatno brzo, tako da sada, da kažem, skratilo se to vreme učenja od nule. Apsolutno. Mislim, definitivno to želim možda da kažem i svakome ko želi da se bavi marketingom i ko se bavi marketingom. Nema, naučio sam i radim svoj posao. Marketing je stvarno učenje svaki dan. Morate mnogo da čitate, da slušate podcaste, da pričate s ljudima, da idete na konferencije. Sad, hvala Bogu, mnogo toga ima online i da je besplatno. Ima mnogo online platformi za učenje. Mnogo je važno. Znači da se na društvenim mrežama, na kraju krajeva, toliko ima dostupnih informacija koje ne koštaju ništa. Newsletteri na koje možete da se pretplatite. Znači, mora stalno da se prati, da se čita, da se uči. Ja ne pričam o tome da mora specifično, ja moram sad da budem obučena, da znam da radim oglašavanje na Google. Ne, ja ću za to nekog da angažujem koji je ekspert za to, ali moram da razumem kada dobijem plan od tog eksperta vezano za to oglašavanje, moram da znam šta mi je poslao. I kao što kažem, ja kad sam počela da se bavim marketingom, to nije ni postojalo, tako da mora stalno da se uči i da... Da na kraju možeš da odobriš ili da ne odobriš, jel, da se razumeš. Jer ja sam na kraju odgovorna za rezultate. Ako ja ne razumem to što meni neko da li to treba tako da se radi ili ne, svi možemo da pretpostavimo u kom pravcu, nepoželjnom pravcu bi to moglo da ode, tako je. Tako je. Drugo pitanje je šta je najviše uticalo na osnivanje sopstvene marketing agencije? Obzirom da si uvek bila preduzetnik, nije neka... Ja sam stvarno mislila da ću ja da radim u velikim korporacijama do penzije. Mada sam često menjala firme, znači nisam bila to, ja sam sad u firmi kao što rade i Japanci ili kao što i kod nas, još uvek dosta toga ima. Ja sam često menjala firme, ali ja sam bukvalno verovala u to da ću ja ceo život da radim u nekim velikim firmama i to je to. Nikad nisam imala tu ambiciju da ja želim pošto poto da imam svoju firmu.
Mogu samo da kažem da nije to bila neka moja svesna odluka, nego prosto se tako desilo da sam se prosto, možda mogu i da kažem, zasitila, jer i to moje menjanje firmi je često uticalo. Zašto sam to radila? Zato što sam uvek tražila nešto novo, htela sam da učim nešto drugo i prosto posle nekog određenog vremena u istoj kompaniji sa istim proizvodima, u istom sistemu, shvatiš da se sve vrti u krug iz godine u godinu. I verujem da je to negde odlučilo da ja prelomim. Uspela sam da napravim jednu kraću pauzu koju nisam pravila bukvalno od kad sam krenula u školu. Samo mi se nadovezivalo jedno na drugo i taj neki period od nekih 5-6 meseci mi je dozvolio i da iščistim glavu, da se posvetim nekim stvarima koje mene lično zanimaju, da stvarno se vratim sebi, hajde da kažem to tako. I nekako mi je ta ideja sama došla, da ja u stvari mnogo volim to što radim i da mnogo volim da se bavim marketingom, ali da želim to da radim na drugi način. I da ima mnogo firmi, naročito malih i srednjih preduzeća, kojima treba pomoć, naročito na marketinškom polju, ali da nemaju kome da se obrate. I onda sam prosto negde odlučila, ok, hajde da nastavim da radim to što sam radila i do sada, ali da radim sa raznim firmama, što meni negde daje tu dinamiku da stalno dolazim u dodir sa novim ljudima, sa novim industrijama, sa novim proizvodima. Sad stvarno, meni su klijenti iz raznih branši, veoma često su to branše u kojima ja nisam radila, tako da stalno učim i stalno mi je zanimljivo. I ništa ne može da zameni lični kontakt. To sam negdje ranije rekla koliko mi nedostaje i taj lični kontakt sa potrošačima i sa kupcima. To mnogo znači. Kad možeš da sedneš, da popričaš, da čuješ neko mišljenje, imaš taj lični kontakt, to je mnogo bitno posle za sve što se radi u marketingu. Tako je, nisu za džabe konferencije i zapravo velike kompanije posećuju konferencije koje realno svi znamo za njih, kao kad se Coca-Cola, što ja dam primjer, ne bi pojavila na nekoj konferenciji, ne znam, za prehranu ili piće, ili su, ne znam, ne bi bili na svim televizijama u reklamama, jednostavno ljudi bi polako zaboravili, ali taj lični kontakt i kad vidiš sa nekim, sedneš, popričaš, to je totalno drugačije. A koliko uspevaš sada da izdvojiš vreme za sebe, jel, kada je sve na tebi? Mislim, mislim da tu možda vlada i malo zabluda. Kad si preduzetnik, sad se ti sam organizuješ, imaš vremena za sve, malo raduckaš, pa onda, nije baš tako, ali šta je dobro je što možeš da se organizuješ onako kako tebi odgovara. I to je super. Ja, na primjer, nisam neko ko voli mnogo rano da ustaje, a to sam morala dok sam radila u korporacijama, je prosto, zna se kad je radno vreme, plus kad si u kolektivu, ne možeš ti uvek da dolaziš poslednji, jel tako? Mislim, malo je bez veze, tako da što se toga tiče, dobiješ neku slobodu. Znači, ok, ne moram više da ustajem u 7 ujutru, što mi mnogo znači, ali ja onda radim kad je, meni bio ritam, mnogo najaktivniji. Ali isto tako, znači, kad su neki veći projekti, kad ima puno posla, onda ne postoji radni dan, ne postoji vikend, radi se svaki dan, tako da mi se dešava nekad da ne znam ni koji je dan u nedelji. Ja nemam više to, ok, subotom i nedeljom odmaram, ne, nego orijentišeš se prema poslu, ali onda zato kad nekad radiš ceo vikend, onda možda ponedeljak, utorak, možeš da odeš na bazen, možeš da obaviš sve, nema gužve nigde, što je super, nisi zaglavljen u saobraćaju, što meni, na primjer, mnogo znači, što se trudim kad su sastanci uživo, što je sad malo manje, ali nadam se da će to da se vrati. Ja ih uvek zakazujem i trudim se da zakazujem tad kad nema mnogo saobraćaja. Što kad radiš u velikoj firmi, baš i ne zavisi uvek od tebe. Tako da su to neke čari, ali da se manje radi, ne. Rekla bih pre da se više radi. Da. Pomenuli smo plaćeni marketing, koliko se, da kažem, vremeno menja od, ne znam, televizije, štampanih novina, billboarda i tako dalje do sada digitalnog. Pa koliko plaćeni marketing na društvenim mrežama može da doprinese? To je to, doprinese. Pa ja bih rekla da je možda čak i obavezan.
ali izdvojila bih najviše Instagram i Facebook, pošto na LinkedInu, da kažem, nisu algoritmi još uvek tako nemilosrdni kao na ove druge dve društvene mreže, plus oglašavanje na LinkedInu je dosta skupo. I vidljivost je na LinkedInu stvarno još uvek dosta velika, naročito sada od kad su uveli mogućnost da ja preko svog privatnog profila mogu da pozovem moje konekcije da zaprate poslovne profile i to fantastično podiže stvarno broj pratilaca. Ali naravno, moraš da radiš na broju svojih ličnih followera, je li tako? Mislim, to bi svakako svakome preporučila ko želi da se ozbiljno bavi poslom, ne samo da se bavi marketingom, da obavezno ima svoj lični LinkedIn profil i da ga gradi, da ga uredi, da popuni sve potrebne informacije i da gradi te konekcije, jer evo što ja mogu da kažem je da je meni to mnogo pomoglo ne samo sad kad imam svoju firmu, nego i ranije. Ja sam 2 posla dobila preko LinkedIna. Tako da nije zanemarljivo stvarno. Pre 5 godina, 6 nije toliko bila živa mreža, ali sad apsolutno mislim da je mnogo korisna i da je treba upotrebljavati. Što se tiče Facebooka i Instagrama, znamo svi kakvi su algoritmi, organska vidljivost je jako mala, naročito ako si tek napravio svoj profil i mislim da je, ako neko želi da to bude primarni kanal komunikacije za neki brend i proizvod, da apsolutno treba da izdvoji neka sredstva, ali to ne mora da bude mnogo, znači već za 50-100 evra mogu da se postignu dobri rezultati. Šta je samo tu važno jeste da pre nego što krene bilo šta da se radi, da se ulaže novac u oglašavanje na društvenim mrežama, da se napravi, da se postavi cilj šta u stvari želimo da postignemo. Znači ne samo ajde pare pa da vidimo, nego hajde da vidimo šta želimo. Znači da li želimo da podignemo broj followera, da li želimo da prodamo proizvod, jer i to sad je omogućeno. A da li želimo da ti posetioci dođu na naš web sajt. Znači šta je to što želimo da postignemo i tek onda da ne pričamo o tome kome želimo da se obraćamo i tako dalje. Mislim, tema je dosta široka da nemamo vremena sad da pričamo toliko detaljno to, ali da, treba, ne mora da košta mnogo, ali pre nego što se bilo šta krene da se radi, da se napravi cela ta neka, da kažemo, strateška priprema. Super, mislim da si super odgovorila na pitanje. Hajde možda da se osvrnemo, ne znam koliko radiš plaćeni marketing, ne na društvenim mrežama, nego na pretraživačima i slično. AdSense ili ne znam, Google Ads. Kao što sam rekla, ja lično nisam ekspert za to, ali imam sjajne saradnike s kojima to radim. Mnogo verujem u Google oglašavanje, bilo da je tekstualno ili preko Google Display Networka. Znači, apsolutno mislim za vidljivost brenda, proizvoda, naročito kad je brend na početku, da je mnogo važno. S tim da tu isto treba biti oprezan oko jedne stvari, ako je potpuno nov brend, oglašavati se na Google pod svojim brand imenom nema mnogo smisla, zato što prosto ljudi to neće pretraživati, ali apsolutno ima smisla oglašavati se u kategorijama koje su vezane za taj proizvod. Znači, mislim da je Google oglašavanje sjajan alat i da apsolutno ga treba koristiti, šta isto mislim da kod nas se ne koristi dovoljno, a da je sjajan alat je email marketing. Vidim da je u poslednje vreme počelo to malo da se pokreće, ali isto tu, kao što sam rekla, i za društvene mreže i za email marketing je mnogo važno da se napravi ta priprema pre toga. Znači nije sad stvar samo u tome da nađem neki alat, da ubacim neke slike i neki tekst i da to onda šaljem, nego je bitno, hajde da vidimo šta želimo, kome se obraćamo, šta želimo s tim emailom da postignemo. Tako da, apsolutno mislim da je nedovoljno se koristi, još uvek pandemija to dosta pogurala. Verujem da će se u narednom nekom periodu to sve više i više razvijati, ali ko želi da se upusti u taj deo, isto priprema pre toga je mnogo važna. To je nešto što ja pričam i sa mojim klijentima. Često se ljudi zalete, hajde da krenemo odmah nešto da radimo,
da imamo odmah rezultat, zato što i konkurencija to radi, na primer, ili su videli negde, uvek kažem stop, hajde prvo da se vratimo korak unazad i da vidimo šta hoćemo u stvari da postignemo, koji su nam ciljevi, gde želimo da firma ide u narednih godinu dana. Jer može da se ispostavi da to što smo hteli da uradimo nasumično, zato što je to neko drugi radio, da to možda nije najbolji put za to što nama treba. Da možda je bolje da novac uložimo u nešto druge, jer novac je uvijek ograničen. Zašto da se rasipamo? Hajde prvo da utvrdimo šta hoćemo, kome se obraćamo, gde je ta naša ciljna grupa. Možda manje koristim društvene mreže, možda je više na Google, na primjer ako pričamo o digitalnom marketingu. Tako da, mislim, individualno je za svaku firmu i za svaki brend, ali uvek ne zaletati se, nego prvo definisati ciljeve, što nekad ume malo da smara, ja to znam i to je možda i najdosadniji deo posla, ali je mnogo važan. Tako, jer na kraju znate koja su očekivanja. Ne dolazi ajde da kažem, ti i klijent u situaciju da bude nezadovoljan, a zapravo ni u startu nije ni znao šta će biti ishod te kampanje. Ali to si u pravu, to je isto problem. Ako nismo postavili cilj, kako ćemo posle da izmerimo da li smo to dobro uradili ili nismo? Znači, moramo po nečemu da se merimo. Tako da, apsolutno se slažem, ta disciplina onako još malo nedostaje, rekla bih tako. Često se i iznenadim koliko se neke stvari rade nasumično i da, one mogu da funkcionišu neke vreme i one će da daju rezultate neko vreme. Ali uglavnom dođe onda da tačka da dođemo i ništa se više ne dešava i kao šta ćemo sad, a nemamo načina kako da izanaliziramo ovo što je bilo, što se desilo pre toga, tako da, eto. Super, ali da podvučemo liniju, plaćeni marketing bi bilo zgodno implementirati čak i u ranim nekim fazama. Apsolutno, nek svako odredi za sebe koliko može da uloži, gde želi da uloži, ali uvek priprema pre toga. Šta je cilj? Četvrto pitanje, planiram da započnem sa marketingom za posao koji nije dovoljno zastupljen u Srbiji. Šta je potrebno da uradim da imam uspešan marketing? Pretpostavljam, da, znači, posao nije dovoljno zastupljen u Srbiji, koje bi neke marketing strategije možda bile zgodne za tako nešto? Pa, mislim da nije čak ni toliko to problematično što to nije toliko zastupljeno. Kao što sam rekla i malo pre, prvi korak je postavljanje ciljeva. Možda sam sad već malo dosadna, ali za počinjanje bilo kakve marketinške aktivnosti mnogo je važno postavimo ciljeve. Znači, postavka ciljeva, šta želimo da postignemo, kome se obraćamo. Pošto je posao nov, znači nemamo tu mogućnost da analiziramo ono što je pre toga bilo, što isto, da kažem, preporučujem za firme koje već imaju neko poslovanje. Pre nego što skrene bilo šta da se radi konkretno u marketingu, uvek treba analizirati ono što je prethodno rađeno, koliko je to naravno moguće, da se nauči nešto iz toga i da bi se nadograđivalo dalje. Pošto ovde imamo posao koji je nov, znači rekla sam postavka ciljeva, definisanje ciljne grupe kojima se obraćamo i onda uglavnom preporučujem da se odaberu 2 do 3 strateška pravca marketinška na kojima želimo da radimo. Pošto ovde imamo nov brend, jedna od tačaka bi svakako trebalo da bude građenje brand awarenessa ili prepoznatljivosti brenda. Znači, marketinški napori bi trebali da idu u tom pravcu kako da moj brend postane poznat. Drugi neki pravac može da bude, hoću da privučem kupce, pošto ne znam sad tačno šta je u pitanju. Ovo sad pričam najuopštenije moguće, ali eto, to može, znači, prikupljanje lidova, ajde kažemo kako se kaže u digitalnom svetu, kojima posle mogu kasnije nešto da plasiram. Znači, kroz neku, možda edukativne neke objave koje će pomoći ljudima da možda shvate da je taj proizvod, da im je potreban, da kažem, ili da imaju problem.
To je sada upravo sledeći korak. Znači, kad napravimo ta strateška pravca, onda tek dolazimo do toga, ok, koje aktivnosti ja treba da sprovodim, marketinške, da bi to postigao. Naprimer, brand awareness, smo rekli, podizanje prepoznatljivosti brenda. Jedna od stvari može da bude to što si ti rekla. Drugo može da bude, i po meni treba da bude, da postoji web sajt. Mislim da u današnje vreme nijedna firma sebi ne može da dozvoli da nema web sajt, jer to je naša vizit karta u digitalnom svetu. To može da bude lansiranje društvenih mreža, pa eventualno i plaćeno oglašavanje na društvenim mrežama. Tako da mogućnosti su velike, ali da kažem, da bi marketing bio uspešan, znači kao što je ovde bilo pitanje, mnogo je važna ta priprema pre toga. To ne mora da bude mnogo komplikovano. Posao nije zastupljen u Srbiji, znači da je najverovatnije zastupljen negdje u inostranstvu. Šta bi ja svakako preporučila u toj pripremnoj fazi, da se to istraži malo kako da funkcioniše u tim nekim drugim zemljama. Šta su možda neke marketinške aktivnosti koje su oni radili, što mi moramo da izmišljamo toplu vodu ako je neko drugi to možda već dobro odradio. To može sve da pomogne u toj nekoj pripremi. I tek onda idemo na to da li ćemo da se oglašamo na društvenim mrežama, na Google-u i tako. A šta misliš, da li je zgodno odmah krenuti sa svim društvenim mrežama ili možda za početak nekako odrediti gde je otprilike ta ciljna grupa, na kojim mrežama i fokusirati se samo, ne znam, ako je to mlađa populacija, ok, ja ću budem samo na TikToku, neću da gubim vremena i nije poslovna, da kažem, ciljna grupa, neću gubim vremena na LinkedIn, na Facebook i slično. Ili ići sve kanale, pa... Mnogo zavisi koliko je velik biznis. Znači, ako neko ima mogućnosti, resurse i tako dalje da krene široko, ja sad ne bih rekla da ne rade to. Za nekoga, pošto ovde nov posao u pitanju, pretpostavljam da resursi nisu tako veliki, ja bih definitivno rekla ovo drugo što si i ti rekao, da se odabere, znači strateški gde se nalazi ciljna grupa i da se u to uloži napor. Jer često ako se hajde da otvorim svuda sve, zato što i drugi to imaju i onda u većini slučajeva se nijedno neće uraditi dovoljno kvalitetno. Tako da dovoljno je krenuti i s jednom društvenom mrežom ako se tu nalazi ciljna grupa. Najlakše je dodavati kasnije kada se raširi posao. Mnogo je po meni lošije kada se otvori sve pa se ništa ne radi kako treba. Sjajno. Kao što smo sad pričali uopšteno o nekom proizvodu, odnosno nekom poslovanju za koje nismo sigurni tačno koje je. Poslednje pitanje koje je dobilo najviše glasova je kako pristupiti marketingu u kompaniji čiju delatnost slabo ili uopšte ne poznaje. Sad se vraćam na onu uvodnu priču gde nisam tebi odgovorila. Jesam znala da će da dođe to pitanje. Pa ja sam taj slučaj imala u svojoj karijeri kad sam iz L'Oreala prešla u bankarstvo. Ja stvarno o bankarstvu nisam znala apsolutno ništa. Znači, znala sam da podignem pare na bankomatu i da otvorim štedni račun i to je to. I onda dođeš u situaciju da treba da radiš marketing za proizvode koje ne poznaješ, koje ne razumeš, koji su jako kompleksni. I to je onako, da kažemo, bio popriličan izazov. Ali šta uraditi? Pa, kao prvo, prihvatiti to kao jedan fantastičan izazov, jer ja sam to tako gledala. Super, naučit ću nešto novo. Mnogo sam vremena ulagala u prvih 6 meseci da naučim biznis. Što znači da sam dosta vremena provodila s kolegama, da mi oni pričaju ko šta radi, dosta sam obuka imala, internih, manje eksternih. Znači, razumevanje biznisa je najvažnije, jer inače ne možeš da napraviš ni marketinški pristup za nešto što ne razumeš. Nakon toga je isto mnogo važno uraditi analizu svega toga što je prethodno rađeno, primarno sad u marketingu, pošto je to bio moj posao, da razumem, ok, gde su možda bile greške, gde je pogrešno potrošen novac, šta je bilo uspešno, jer nije poenta sad kad ja dođem nova tu da ja promenim sve, jer mislim da sve najbolje znam, nego treba da naučim iz onoga što je neko pre mene radio,
da to što nije bilo dobro se više ne ponovi, a da to što je bilo dobro, zašto ne nadograđivati na tome. Tako da, definitivno taj neki period mora da se uloži u učenje. Nakon toga, kad već malo stasaš, kad već razumeš i moraš da izgradiš i svoj autoritet i legitimitet, jer nije ni meni bilo lako, znali su da dolazim iz potpuno druge priče, da ih ništa ne razumem, naročito na početku, da ti sad kolegama koji barataju time godinama prodaš neku tvoju ideju, jer marketing je to prodavanje tvojih ideja, prezentacija tvojih ideja, ti stalno moraš kontinuirano nekog da ubeđuješ da ti daje novac za to što ti hoćeš da radiš. I ako ti ne razumeš biznis, onda je to jako teško. Tako da, mnogo je važno da se uloži to vreme, ne treba žuriti, to je apsolutno prvi korak i onda nakon toga polako sve ovo što smo pričali do sada i stalno učenje. To je kod mene bio slučaj kad sam prešla u bankarstvo, to sam rekla već i malo pre, da je tad digital počeo ozbiljno da se razvija. I imala sam tu sreću što mi se u tom periodu života potrefilo da mogu da radim u jednoj industriji koja je toliko se menjala, da si ti prosto bio nateran da moraš to da naučiš, jer inače ne možeš da radiš tvoj posao. I imala sam i vremena da se posvetim tim nekim stvarima, na dosta sam i kurseva išlo, jer u to vreme retko ko je znao bilo šta o digitalu. I marketinške, to je sad možda nezamislivo, ali i marketinške agencije u to vreme slabo. Znači, za sve nas je to bilo novo i svi smo učili jedni od drugih. Sad je to već druga priča. Ja sam odgovorila na pitanje. Super. Pa mislim da jesi. Kako pristupiti marketingu, znači učiti u prvih 6 meseci. Apsolutno. Termine, biznis, kako to funkcioniše, kako bi jednostavno mogao da iskomuniciraš nekoj široj publici koja opet možda ne zna dovoljno o biznisu i da bi, da kažem, na pravi način iskomunicirala ponudu. Nema ništa gore, stvarno po mom mišljenju, od nekoga ko se bavi marketingom, a ne razume proizvod, ne razume biznis. Nije dobro zbog mnogo stvari, jer to može da uruši kredibilitet ne samo te osobe, nego može da uruši kredibilitet cele marketinške službe. I onda je posle mnogo teško, naročito, na primjer, dok sam ja bila u bankama, ja sam svaki svoj budžet za kampanju morala da branim pred izvršnim odborom. Iako je to, da kažemo, postojalo isplanirano u godišnjem budžetu, ali za svaku kampanju strateška priprema sa detaljnim objašnjenjima i prezentacija pred izvršnim odborom i to nekad ume da bude jako, kako bih rekla, izazovno. Ajde da nazovem to tako. Jer tu često imaš posla sa ljudima koji nisu marketinški stručnjaci, koji ne razumeju baz reči i tako dalje. Ne, nego se gledaju cifre. I tu, ako ne barataš biznisom, ako ne razumeš te stvari, mnogo teško ćeš uspeti da budeš uspešan u tome što radiš. Tako da, kako mi je rekao moj direktor iz Pariza u L'Orealu, to je možda zanimljivo još da kažem, kad sam imala intervju za L'Oreal, oni su tada došli iz Pariza u Hyatt, ovdje u Beogradu su bili intervjui. Onako jedan sjajan čovjek od koga sam stvarno mnogo naučila, onako možda malo ume da uplaši kad ga prvi put vidiš, ali je stvarno fantastičan bio. Kad smo počeli razgovor, on mene pitao zašto sam se prijavila i to, ja sam rekla da mi je želja, ceo život da radim u marketingu, da mnogo volim marketing i tako dalje. On je uzeo svoj laptop, ovako mi ga je okrenuo, a na ekranu neka Excel tabela, znači sa nekim redovima, kolonama, milion nekih brojeva i tako dalje. I on mi okreće ovako kompjuter i kaže, ovo je marketing. Jel želiš ovim da se baviš? I stvarno je tako. Znači, marketing nije ono kad na televiziji, kad krene reklamni blog, pa kad ispišu marketing, što mene lično mnogo nervira, što se to zove marketing, jer to su reklame, to nije marketing. Marketing je mnogo širi. Marketing je to što sam ponavljala stalno. Analize, brojke, o tome nismo ni pričali. Znači, kad dođemo do rezultata, prati se prodaja
Ja sam u L'Orealu morala da znam i stanje zaliha proizvoda i koliko se u kojoj radnji šta prodalo i tako dalje. Mislim, marketing je stvarno prvenstveno Excel tabela, a tek posle Instagram story, baner video, i tako dalje. fotografije i ostalo. Selfie i tako dalje. Super. Manuela, puno ti hvala što si se odazvala našem pozivu danas. Nadam se da će i moja ekipa naučiti nešto. Stvarno si dala super savete. Pozivam slušalce da već od ponedeljka postavljaju pitanja za mog narednog gosta. To je Dušan Basalo, osnivač Talks and Folks. Veliko hvala našim partnerima koji su prepoznali značaj ovog podcasta i koji su uvek uz nas. A to su Epson, Nova Iskra Workspace i Asset International.